Ja sam Jovana Savić, živim u Petrovcu na Mlavi. U kući živim sa mamom, tatom i sestrom. A u drugoj kući žive baba i deda. Moja mama se zove Irena, ona mi uvek daje dobre savete. Tata mi se zove Vladica i ja volim da mi on priča o muzici. Moja sestra se zove Mina, ja nju mnogo volim. Dobro se družimo, sve zajedno radimo, mada nekada sam joj i dosadna. Šta ti radiš? Čitam ti nešto. Moje drugovi i sestra otišli su na zimovanje sa izvidjačima. Ajmo, Jovan, završi to. Ne mogu. Nema, ne mogu, moraš da pojedeš. Ne mogu. Da? E, Vina, kako ste? Evo, dobro, sad smo krenuli. Evo, hladno. Ništa mi hladno, dobro, tu su gukli. Dok li ste stigli? Nisu tu pola. Ti su uzbudi. Ja da čekam da stignem. A što ti vas? Evo, ništa, čitam tu nešto. Važi, zvaćemo to. Ajde. Nisam otišla na zimovanje zato što sam se razbolela. I veoma mi je bilo žao jer nisam sa njima. Halo. Halo. Mi moramo da se vratiš. Ne možete da prođete. Pa ne znam, sad mora da se vratimo. Da, bilo ti ide, ali moramo da se vratimo, zato što ima još 2 sata hodanja do vrha. Ne možemo da prođemo. Veliki sneg. Jeste. Ajde, ćao. Ćao. Moj grad se zove Petrovac na Mlavi. Reka Mlava se uliva u Dunav. Ja moj grad puno volim. Sve mi je blizu, park i škola i teren za košarku. Volim što mi je trener dozvolio da probam da budem playmaker, zato što ja volim da drugim asistiram. To je uloga playmakera, da bude organizator igre u timu, da daje podršku u timu kada je najteže. Dobri, evo, budete dobri tamo, budi prva da izađeš gore. Kada se ja rađala, Mina je imala 2 godine i nije znala da kaže Jovana, nego je rekla Nonona i onda je od toga ostala Nona i sad sam ja Nona. Moja sestra mi je uzor. Ja volim sa njenim drugovima da se družim zato što oni su me prihvatili i ne ophode se kao prema nekom malom detetu. Volim da misle o meni da sam starija nego što ja sam. Sam Tabor je bio kao naš mali grad, a šatori su bili naše druge kuće, a mi smo svi bili stanovnici tog našeg malog sveta koji je bio samo naš. Dobrodošle, dobrodošle, finaci, izvidjaci. Lato za dedu. Jao, teško. Prve 3-4 večeri padala je kiša, gramelo je, baš je bilo strašno vreme. Pošto sam ja bila sa Isidorom u šatoru, prve večeri, ono, pošto je to prvi put da spala u šatoru, ona se uplašila i stvarno je bilo strašno. Ona je došla kod mene u reću i spavali smo nas dve u jednu reću cijelu večer. Pre nego što se pašla, rekli su mi pazi se da ti ne budu mokre noge, uvijek se presvuti ako se znojeva. Nemoj da budeš na proma i pazi se. Samo sam brinula u sebi da ti padala kiša i ništa mi nije padalo te kiše.
Oni mi kažu da od kišine deca rastu, ali ja, koliko sam puta bila na kiši, nisam porasla. U vodu sam sa sestrom, sa Jelisavetom i sa mojim drugaricama, pošto je to ženski vod. Dobili smo jedno veoma lepo ime, Šumske veverice. Mina se, Jelisaveta su se pravile važne, što su one sada vodnici. Uduvali smo nikoga! Sad moramo sve lepo da radimo. Tečno, bez kiše. Mislimo da je prizovemo, nikako. E, a ovo večer, najbolje do sunca. Skečevi moraju da budu fantastični. Kao i svaki vodnik, i ja sam morala da malo ponekad da dignem glas i da poneke spustim na zemlju, kao na primjer Jovanu. Bilo je i tu nekih svađa, ali to smo prevazišli. Godišnji vašar u Petrovcu je ove godine bio u vreme našeg tabora. Ja sam odolela iskušenje i ostala sam na taboru da vežbam za polaganje. Starije planinke iz voda Gornjačke Srne nisu izdržali i otišle su na vašar. Volela bih da sam i ja bila na vašaru, ali sam ipak ostala na taboru. To je prvi vašar koji sam propustila, ali nema veze. Nisam htela da propustim zadnje tri dana, tako da ta tri dana su najbolji. Za čvaroga mi je bilo lakše da polažem, jer sam znala neke čvarove i od prošle godine. Teže mi je bilo da polažem signalistu, jer su mnogi sumnjali u mene i u rucu da neću uspjeti, ali mi smo uspjeli. 3, 4, sad! Pa ima 5 vodova. Mislim, svi se takmičimo i sve što radimo boduje se. Za sada su prvi dečaci, jastrebi sa Vranja, a mi stižemo ih polako i mislim da uspećemo da budemo prvi. Ne, Jovana, trči, ti znaš. Posebno mesto u životu na taboru ima igra Tajni prijatelj. Svako ima svog tajnog prijatelja. To je osoba koja bdije nad svakim izviđačem. I svako je nekom tajni prijatelj. Volim ih što ja nekada mogu da pokažem onima koji su mlađi od mene. Volim da im pokažem, da ih naučim ono bar što ja znam. I baš volim da im dajem savete. Zdravo, Jovana. Ćao. Ovo je pismo za tebe. Hvala, Vaki. Ćao. Draga tajna prijateljice. Bila sam jako sretna kada sam izvukla tebe za tajnog prijatelja. Nadam se da ti je lepo ovde na tabu, da si upoznala dosta novih prijatelja i da si se bar malo zaljubila. Žao mi je što ne možeš odmah da mi odgovoriš na ova pitanja, ali ćeš mi naravno odgovoriti u subotu uveče. Šaljem ti puno pozdrava, par ružinih latica i 10 ptičjih crkvica, tvoj tajni prijatelj. Morala puno. Yes. Očekujem da se moji roditelji u budućnosti ponašaju isto prema meni, isto kao i prema mini. Zato što ne želim više da me mase. Putem, neće će biti.
Isti putem li... Laži, zače. To sam sve gušila. Ne, jo, mi da. Smo tu prozili. Onda znate, ujutro je buđenje u 6 sat. A ovo su pozni. Ovo smo već na mestu i polazimo istim putem. Kada smo krenuli, verovala sam da ćemo se popeti na vrh. Ovaj tabor dano više samopouzdanja i da sam dokazala da spadam u grupu starijih izvidjača. Ne znam da li da pijemo dalje čaj ili bom, šta mislim? Odavde se ti zavadno, ono. Sad smo zajedno i pakat ćemo se. Uspon na planinu je bio težak, na putu je bilo otrovnih zmija i dosta strmih stena. Ja sam srećna što nisam odustala od penjenja na vulkan kao što su neki odustali i time sam shvatila da treba biti uporan i da treba verovati u sebe i želela bih da se sledeće godine penjemo na neku drugu planinu. Poslednje maženje i oproštaj. Možda ćemo mi još ponekad maziti kada se bolesna i to i u takvim sličnim situacijama, ali više nema toga pred drugom decom i pred rođacima.